dobar dan, predraže. Novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća. A šolc beli, sreću nam deli. Kako si moj, dobri predraže? Dobro, hvala Bogu, malo je preladilo, pa da uhvatimo vazduh u ovom paklu od vrućina. E, da li je samo pa kao što nam je vruće ili je pa kao zato što će tek da nam bude vruće? Kaži mi, ti pratiš ove medije jedne, druge, treće, tebi je to i hobi, a Boga mi pomalo i posao. Kakvi su tvoji utisci ovih dana? Pa znaš kako je čovjek ponekad pomisli, ja sam to nekad pomislio i za vreme Slobe, razumeš, kad sam bio politički aktivan i kasnije, kad si u nekoj baš ovako situaciji ko što je sada, je sve naopako i tako dalje, da je jedina odbrana da ostaneš ovako mentalno zdrav, da ne pukneš ipak, da malo shvatiš kroz neku, kako bi ti rekao, da vidiš neke komične i neke vesele elemente u svemu tome i da pravimo, što mi Srbi obično i radimo, to šalu na ovako teške situacije. Evo, na primjer, i ova situacija kad je bilo sa Šolcom, meni je sledećeg jutra bar jedno 10 onih poruka razno raznih, dosta duhovitih stiglo. I poslao sam i tebi. Jedna je, na primjer, dres Crvene zvezde, najnoviji sa reklamom Rio Tinta, koji je ovako vrlo, neko je to stvarno lepo smislio i simbolično, razumeš, Crvena zvezda nosi Rio Tinto reklamu. Ali gledaj, od jutrošnjih novina, pa sad, da li ti je to tužno ili smešno, evo, ja bi ti pregled štampe iz ovih Vučićevih novina naslovio trudnice srećne, a muslimani ljubomorni. I onda sada je veliki naslov u Alo novini da su stigli, naravno predsednik je to potegao, pošto ne znam, znaju valjda ljudi da je bila frka da su se ovde u Narodnog fronta u porodilištu beogradskom, da su se trudnice porađale bez klima uređaja na onim temperaturima od 40 stepeni i da je to bilo pakleno. I valjda je to ta vest je izašla, pa je to bila blamaža, eto, letimo letećim taksima i Expo čekamo i pravimo stadione, a trudnice u paklu. I onda je odmah napravljena akcija i postavljene su valjda klime. I onda sad vest u Alo, trudnice srećne. Pazi, vest je trudnice srećne i oni objašnjavaju da je hitnom akcijom da su postavljene klime u Narodnog fronta i ima jedna slika klime. E, slika je klime koju ja imam kod mene u sobi. Ja sam u svoje vreme, pravo da ti kažem, kupio ovu najjeftiniju klimu koja postoji i stavio sam je tu da se ladi. E, ta ista klima, pazi, ona najjeftinija koja može da se kupi je isto kao i kod mene postavljena na tamo na neki zid da ladi. Znaš, pazi, te valda zdravstvene ustanove bi trebali da imaju neku centralnu klimatizaciju, a ne ove što mi imamo uređaje pa da se kači na svaki drugi zid, ali ajde, bolje išta nego ništa. I onda je izveštaj da sada klime odlično rade i kaže trudnice su srećne. Pazi, srećne trudnice, to ti je prva vest da su srećne trudnice. A onda drugu vest vidim, otprilike to su sve bombasti naslovi da ne mogu bombastiti. Na primjer, za tvoj tamo kraj desi, baš evo danas piše paklena, pazi, paklena provala obraka moguća u Sremu. I onda da pogledaš šta je, kad tamo kaže da prognoza kaže da mogu da dođu, da bude i kiše i možda jači pljuskovi, ali pazi, paklena provala oblaka. Znači tu mora da se stavi i pakleno i nešto debelo. Eto, otprilike takve vesti se pojavljuju u tim novinama. I šta je zanimljivo još iz politike, neka novina Slobodna Bosna je objavila tekst gde se napada naš predsednik Vučić debelo, pa ovi sad komentarišu zašto ovi to pišu protiv Vučića, jer su ljubomorni na naše ogromne ekonomske uspehe i na razvoj Srbije. Znači, oni tamo iz Bosne, kada vide koliko mi napredujemo i koliko mi sad dobro živimo i koliko smo se primakli Evropi sa ovim standardom, oni su ljubomorni, ljubomorni su jako ovi iz Bosne, samo da znaš.
Eto, to je ono što možeš da pročitaš u novinama i naravno tu je i ispraćaj naših sportista na olimpijske igre u Francuskoj i pazi sad izjava predsjednika, ajde ti sad iskomentariši tu izjavu da tebi predam nešto da kažeš. On je rekao našim olimpijcima, on je predao zastavu, tu su svi bili obučeni i sve bilo to svečano i kamere su slikale i on je rekao da želi da imamo dvocifreni broj medalja, naročito u streljaštvu, rvanju i zaboravio sam tekvandou, očekujemo tu to i on je rekao njima, vi se žrtvujete za Srbiju, a mogli ste da provedete odmor godišnji, mesto da vi kao idete na takmičenje umjesto da idete na godišnji odmor i vi se žrtvujete za Srbiju. Vrlo zanimljivo, znaš da on odlazak na olimpijske igre nekog sportiste smatra da se on žrtvuje za Srbiju jer je mesto da je otišao na olimpijske igre mogao da ode na more. Jel misliš da to zanimljivo razmišljanje našeg predsjednika? Vidim, ja kad sam bio klinac, bavio sam se sportom amaterski, već u omladinskim selekcijama i nama je svima bila želja tada da je drugi trebao Beograd dobio olimpijadu, međutim desilo se, ali tako dobila Barcelona, ali mi smo svi imali želju da idemo na olimpijadu i to je negde, ja mislim, pogotovo u tim pojedinačnim sportovima koje on nabrojao, da je to velika želja i da je to nekako ultimativna, kako da kažem, dostignuće svakog sportista se bori na olimpijadi, nekako to je stvar prestiža, znaš, medalja s olimpijade vredi, svetsko prvenstvo i sve to, ali dobro, znaš, ako si ti doneo, ne znam, neku medalju s olimpijade, onda ti je to prava stvar. Tako da ja ne verujem da bi oni rađe išli na neko more mjesto da idu na olimpijadu, to mi je... Pa ne zanimljivo, kaže, ali dobro. Ne zanimljivo. Ta budaletina koja nije nikad igrala fudbal, razumeš, i nije se bavila sportom, može da odvali tako nešto, a ja verujem zaista iskreno. Svaki sportista, pogotovo vrhunski sportisti koji ima prvo dobiju čast da predstavlja svoju zemlju, znaš. Dobro, kad čekaj, ajde da progovorimo nešto za olimpijadu, vidiš, nismo ni planirali ovo stiš. Osim futbolerima, da naglasimo i tim nekim klošarima, ali inače u ovim sportovima to je, znaš, mnogo ti je drago, kako ti rekao, kad je himna, znaš, ja nisam dočekao da u sportu budemo u reprezentaciji, ali u nekim drugim disciplinama jesam i, znaš, mnogo ti je drago kad ono, kao na međunarodnom takmičenju proglašava, ne znam, pobednik, taj i Srbije. Biće zanimljivo, ja ne znam, mnogi pričaju, možda si ti obratio pažnju na to, ja nisam, ali mnogi pričaju da je otvaranje olimpijskih igara u Londonu, svečanost otvaranja koja je uvek jako gledana i atraktivna, da je bila puna nekih elemenata čudnih, satanističkih ili nekih tako ezoteričnih i tako dalje, i da su neke čak prognoze ovih vladara na senci projektovani u tim svim performansima koji su bili za otvaranje. Sad je, jel se slažeš ti s tim? Ja to nisam pratio, jer bilo je dosta komentara o tome, ali sad je zanimljivo, ako je to tako bilo, evo sad Francuzi imaju štafetnu palicu, oni sada prave otvaranje i vrlo je, ja mislim da je moguće da u tom otvaranju bude neke, da ja kažem, čudne simbolike pretpostavljamo u tom činu otvaranja. Ali misliš ti da će da bude nešto ili ja malo prolopoju? Ti budem iskren, moram da priznam da me to ne zanima, ali slažem se da je ova u Londonu zaista bila čudna. Pa sjetimo se samo kad je otvoren CERN, ono je baš ono, mislim, ono je baš bio satanizam, ono, neskriveni satanizam. Ali, verovatno će i sada, znaš, pa nisu oni džabe dali Francuzima, ne znam, na 100-godišnicu, oni su 924. pa koji je već, ono, 906. čini mi se, ne, 900. Tako da, šta ti očekuješ? Predsjednik im je gerontofil, razumeš, zemlja koja je onako ogrezla u raznorazne poroke i raznorazne perverzije i inverzije, mislim da potpuno normalno za očekivati da će to da bude, a i da se ne lažemo, mislim, sve to je onako samo u službi jednog, kako bi modernim jezikom to rekli, mamona ili dolara ili već, jedan je gazda i cijela ta priča je samo okrenuta u tom pravcu da se služi jednom jedinom gospodaru, a to je dolar, tako da
Naravno da će biti, pa nije to ništa neobično. Pa dobro, ja pravo da ti kažem, ne očekujem nešto mnogo od toga, niti se palim na te olimpijske igre, ali ne znam da li je, baš me zanima da li među ovim našim stanovništvom, da li postoji neka euforija koja je nekad u svoje vremena, sve je bilo nekad ranije drugačije postojala, ili je to interesovanje palo. Ali evo, znaš, ajde da te pitam jedno pitanje sada, da proverim tvoju inteligenciju i obrazovanje. Razmisli malo šta vezuje mesta Odžaci, Ub i, na primjer, Pančevo i Lučane. Evo, Lučani, Pančevo, Odžaci i Ub. To su ti malo ovako mestašca po Srbiji. Je li ima nešto da ih vezuje? Znaš, gde bešu Odžaci? Negde su u Bačkoj, ili tako? Tako je, Odžaci su u Bačkoj, znači to pripada svoj u ovoj gore, to je Somborska. Bačka, Odžaci. Pančevo, isto Bačka, je li tako? Ajde, Lučani su negde tamo Lučani na jugu. Šumadija. Šumadija i Ub, eto, predgrađe Beograda. Šta povezuje ta mesta? Ajde, šta misliš? Pa možda neki poznati likovi koji su rođeni tamo. Nemaš pojma, pazi, evo sad da te izbrukam pred ljudima, juče je počelo Superliga Srbije, znači prvenstvo Srbije u fudbalu, i sva ova mesta imaju prvoligaše, pazi, imamo prvoligaša koji se zove Tekstilac iz Odžaka, znači sledeći ti je Željezničar iz Pančeva, Jedinstvo i Uba, imaš Mladost iz Lučana. Pazi, stvarno reče onaj Vidojević jednom kad je imao intervju da ne postoje vremena kada u jednom ljudskom životu se toliko promjena desi dok si živ. I onda ja pamtim, pazi, kad sam ja bio klinac 18, 19, 20 godina, i ovde ja živim blizu stadiona Crvene zvezde i onako navijač Ciganin, i ja sam peške išao na utakmicu, samo se spustim ovde sa Vračara gore dole na utakmicu. I tada, pazi, prvo četvorka velika, Zvezda, Partizan, Hajduk i Dinamo, pazi. Pa ispod njih opet izuzetno ta dobri Željezničar i Sarajevo iz Sarajeva, pa onda ajde Velež iz Mostara, pa ne znam koji timovi, ajde ja sam ih i zaboravio, sve imao si tu i iz Ljubljane, onda Olimpiju, pa iz Skoplja Vardar i tako dalje. I zamisli sad Lučani, čoveče, i Odžaci u prvoj ligi. I druga stvar, pazi kako probata taj fudbal, ja ne znam koliko si ti to pratio, verovatno više od mene. Pazi, u svoje moje vreme, ja sam čak jednom išao ovde da gledam utakmicu, tad je bio popularan Velež. I ovi svi koji su neki Hercegovci su navijali kao za Velež, jer je Velež bio jedini klub kao iz te regije. U svoje vreme, ako ti pamtiš Velež, Velež je igrao u međunarodnim takmičenjima. On je ne znam ti, sjećam se finala Kupa Dinamo Velež, ja ga gledam još na Partizanovom stadionu. Ali pazi, na primer, samo ti kažem ko je sve igrao u Veležu. Velež je igrao Enver Marić, koji je bio reprezentativac, igrao po inostranstvima, po meni jedan od najatraktivnijih i najmoljih golmana. Imali su Halil Hodžića, Beka, koji je igrao za reprezentaciju. Halil Hodžić koji je igrao, da. Pa onda je, jel tako, Halil, onda je bio... U Pariz, ako se ja dobro sjećam. Jeste. Pa on je sad bre trener negde po svetu. Pa onda Slišković čuveni je bio iz Veleža, ajde ne mogu se... Marić, onaj Vladić je bio reprezentativac, isto otišao u inostranstvo. E sada ja ti pričam tu priču za Velež, zato što su sada počele kvalifikacije za ova evropska takmičenja. I najgore takmičenje koje se zove tamo Kup Konfederacije ima sad prvo kolo. I Velež je u prvom kolu igrao sa timom iz države, ako si čuo za tu državu, Andoru. I oni su igrali prvi utakmicu 1-1 u Mostaru i u Andori izgubili 5-1. A ova Andora u svojoj istoriji, od kad je osnovana kao klub, nikad nije dala više od jednog gola na međunarodnim utakmicama. Sad pobedila Velež sa 5-1, Andora, čoveč, Andora.
To bi naši novinari rekli, uvek nezgodni Andorčani. E, bazi, Andorci su zajebani ponekad. I zamisli, oni 5-1 pobede Veleža. I onda stvarno pogledaš gde smo otišli i gde smo. S druge strane, pazi, ova naša ta liga kako izgleda. Evo, to su sad, što bi rekli, bilo bi smešno da nije tužno. Sad je u prvom meču su igrali, znači, a pazi, od ovih 16 timova, slušaj ovaj podatak, molim te, od 16 timova u prvoj ligi 11 timova ne igra na svom stadionu. Ne igra na svom stadionu, jer, na primjer, OFK Beograd, koji je sad ušao u prvu ligu, igra u Zaječaru. Jedinstvo, ja mislim da je Partizan je igrao sa Napretkom iz Kruševca, igrao u Beogradu, a Napredak bio domaćin. Pazi, zato što Napredak ne igra na svom stadionu, nego igra u Beogradu kao domaćin. Pazi, 11 klubova nemaju svoje stadione na kojima igraju. I sad pazi ovu zanimljivost. Znači, Jedinstvo iz UBA je došlo da igra u Beograd sa Crvenom zvezdom. Onda, prvo, oni su domaćini ovde, jer nemaju svoj stadion. Drugo, njihov trener je prijavljen kao igrač, zato što nema licencu. On nema licencu. I onda nisu mogli da ga prijave kao trenera, nego je prijavljen kao igrač. Znači, oni su došli tu bez licenciranog trenera. I treće, pazi, Zvezda ih je pobedila 4-0. I ja sam čitao izveštaj u kome kaže da je to bila rutinska pobeda Zvezda i šteta što su igrači Zvezde bili neozbiljni jer su mogli da daju mnogo više golova. Eto, ovako mala, kako bi ti rekao, ja inače da ti iskreno kažem, taj sport vrlo malo pratim, skoro ni malo, ali ovo su stvarno neki zanimljivosti. Meni je baš bila zanimljivost da sada Odžaci imaju prvoligaša. To me baš iznenadilo. Nisam znao za taj podatak. Dobro, šta ja znam, znaš. E, kad si već kod tih timova, ja bih ovde me neko... Ja mislim da je u tom pančevačkom železničaru svoju karijeru završio Moša Marjanović. On je igrao u jednom, mislim da je odatle da ćeš u penziju. Pa ne znam. Tako da, znaš šta, nemoj da se zezaš. Malo klubova na svetu može da se pohvali da je jedan od najboljih fudbalera svih vremena. Sa ovih prostora, ljudi kažu šire, igra u njima, znaš, tako da nisu ti Pančevci, kako bi rekli, ti ko bez korena, nemoj se zezati, ako je njih igra moš. Pa znaš šta, ajde sad da završimo ovu, sad mi juče, prekjuče pade na pamet da završimo tu priču o sportu, jer ima tu nekih zanimljivosti. Sad su Amerikanci napravili, ne znam koja je agencija sportska poznata američka, to je bilo svuda kod nas u novinama, je napravila listu 100 najboljih sportista u 21. veku, u ovih 25 godina 21. veka što prežive smo. I tu je sada vrlo zanimljivo, ajde, Đoković je inače na 11. mestu. Ali, na primer, na trećem mestu su oni stavili Sirinu Williams, a osmi je Federer. Samo to, ako gledamo gde su se našli teniseri, znači treća Sirina, a Đoković 11. I sada prvo vidiš da to neko, kako bi ti rekao, nepoštenje koje mi gledamo, ne znam, u svetskoj politici ili svetskoj ekonomiji, preliva se na sve, pa i na sport. Znači, onaj koji je najjači, onaj koji ima jel tako, nosače avione i koji je gazda u svetu, ne samo da lupa čvrge ovim ostalim državama, jel šta treba da rade, nego oni i biraju koji su sportisti najbolji. Tako da ta Sirina postade treća u svetu, čoveče, samo zato što iz propadnih razloga američka crnkinja, treba da se pale ovi crnci, da oni imaju neka prava i da nešto znače, a ne da su stoka koji ovi maltretiraju, i to tako prođe. Tako da mi je to bila zanimljiva anketa i nije nešto, ne znam koliko, direktno vezana za sport, ali jeste da vidiš koliko mi tih nepravdi, koja nije ni bitna, ajde sad ova za Đokovića, ali to ti se svuda dešava. Meni je ta arogancija, evo sada, ta arogancija ovih sa zapada, naročito je došla do izražaja dolaskom ovog
Šolca, unuka, jel tako, ovaj, kako mu se zvao, deda, zaboravio sam, ovaj Fritz, a ovaj Olaf je bio. I sve to pokazuje tu neku stvarno strašnu aroganciju ovih vladara prema nama koji to nismo. Jel ti nisi ni tu vest zamijetio? Pa mislim, naravno se zamijetio ovaj dolazak. Ne, mislio sam da je Đoković 11. je da ova crnkinja treća je ga to ovaj. Pa dobro, vidiš, kako bi ti rekao, što to mene briga. Znači, s tim meni otkrio upuno Saksiji da, ne znam, Amerika je nepravedna i da oni forsiraju svoje. Pa mislim, ajde budemo realni, ti si u pravu, znači, ako gledamo dolar, gledamo samo, znači, kroz dolar, na primjer, da li je, svi će ti reći da je najveći košarkaš svih vremena Michael Jordan. Ali tako? Jeste. A šta ćemo sa Žućkom? Pa dobro, Žućka bio amater, je bi ga, nemoj tako je. Pa dobro, ali vidi, kako bi ti rekao, znaš, sve u životu relativno, znaš, sve u životu, mislim, ja sam skoro čitao nešto, baš eto, Moši Marjanoviću, i prosim, slažu se da je on ipak smatra se jednim u najboljih futbolera sveta svih vremena. Pa, znaš šta, ja se... A ti sada to kažeš nekom klinicu koji nikad nije čuo, razumeš, za Tirkete i Mošu, ili, znaš, oni znaju samo za, ne znam, nekakvog, onog, kako se zove, Neymara, ne znam, ovog Ronalda, Ronaldine i ostale, ne znam, Mesija i tako dalje. Znaš, znači jednostavno, kako bi ti rekao, sve je relativno. Naravno da jedna crkinja koja je zaradila ne znam koliko stotina miliona i što ti kažeš celu tu priču, jer pazi, ti znaš da ja volim gledam filmove. Ja sad u posljednje vreme biram filmove kojima ne glume crnci. Nešto sam rasista. Pa ne, ozbiljno, nešto sam rasista, nego vrati, baš mi dosadilo. Ono baš mi dosadilo, znaš, ne znam, Francuska u srednjem veku, znaš, film neki, na primjer, Francuska u srednji vek, kralj im je crnac. Pazi, da li ti, da, dobro, ali ajde sada da ne idemo u malo neprijatne. Isto je pojavila se sad skoro pre nedelju dana vest, ne znam da li si to primetio. Znači, dok je ovde bilo evropsko prvenstvo u fudbalu, u isto vreme je bilo ovo prvenstvo, ja mislim, Južne Amerike ili Pan Amerike, ne, Pan Amerike u fudbalu isto tako. I tamo je, da, bila je Azija i to li su imali svoje prvenstvo u Ameriku. E, jeste. I ovamo je Argentina pobedila, ja mislim, Kolumbiju, tako nešto, 1-0 i postala prvak Amerike. Mislim, Pan Amerike ili Kanada je tamo bila i Amerika i tako dalje, nije ni važno. I uglavnom posle su se ovi Argentinci koji su tu, ja sam ih i upoznao, i oni su tu jako emotivni i kako bi ti rekao, ovaj, za taj fudbal i to preživljavaju 10 puta više nego mi. I ovaj, i onda su se oni u tom ovaj slavlju posle toga malo napili i onda je bio snimak da jedan od njihovih fudbalera, jedan od boljih, jer ja mu zaboravim ime, je zapevao pesmu koja kaže otprilike: Francuzi, vi ste samo, imate samo igrače crnce, imali među vama i belaca. To je otprilike taka bila neka pesmica. Pa pošto se pesmica posle, kako bi ti rekao, raširila na internetu, ovaj, onda se ovaj izvinio. Ovaj se stvarno izvinio, onako da ne može bolje, slatko sa šećerom, izvinio se, eto, bio je ovaj pijan, pa nije mogao da se kontroliše, izvinjava se potpuno, ne misli on tako, nego eto, u zanosu i tako dalje. Ali, ovaj, ne znam, meni je, na primer, utisak, ja sam gledao malo ovo evropsko prvenstvo, samo zato što me neko društvo došlo, zvalo da gledamo i da pijemo malo uz to, i meni je utisak najveći, ovako kao čoveku koji nije toliko naložen za fudbal, meni je bio najveći utisak da sam gledao utakmicu Francuska, ne znam s kim je igrala, gde je u francuskom timu od 11 igrača na terenu bilo 10 crnaca i jedan beo. A i taj je bio malo kafene boje, onako. Pa ne, bio je baš boje. Nemoj da preteruješ, ovaj bio stvarno beo. I, ovaj, i posle je čak pucao i penal i dao gol, ovaj taj jedini belac. Zamisli, evropsko prvenstvo, pazi, evropsko prvenstvo igra tim koji ima 10 crnaca. I ne znam da li znaš da... Pa ne, ti imaju 10 crnaca, šta? Ja, ne, imaju 4-5. A gledaj, 4-5, pa svi su im garavi, bre, ono kad je ušao jedan jedini plavušan na terenu tamo. Pa dobro, ti ove garavi, Jaroč,
Ja računam ove prave crnce, ali bilo je zanimljivo i taj fenomen, znaš li ti, valjda znaš, na zadnjem svetskom prvenstvu u fudbalu je bio čuveni meč, negde četvrtfinale, igrali su Francuska i Tunis. Tunis je napravio iznenađenje i probio se malo dalje. I u toj utakmici si imao Francusku kao evropsku ekipu i Tunis kao predstavnika Afrike. E, u reprezentaciji Tunisa nije bio ni jedan crnac, pazi, ni jedan crnac, a ovi imali 10. Pa, pa dobro, jesu to neki... Tunižana igralo za Francuze, mislim. Ali dobro, jesu to... Da mi pojasnimo gledalcima, da ne mislim su mi nekakvi rasisti, ne, naprotiv. Ali radi se samo o tome da pričamo o tim nekim deformacijama i perverzijama u društvu, ovaj, ne zato što ali prosto nekako meni je logično da naša reprezentacija Srbije u srpskim timovima ne trebaju da igraju crnci, ne zato što ne mrzimo crnce, nego čekaj, zašto se ne bi na taj futbol u toj Africi odakle im dolaze razvijaju? Imamo pojednaku šansu, razumeš, mislim, jedina reprezentacija koju treba pratiti i navijati za nju, to je ona nesretna Italija. Oni jedini su 100% čisti, znači čisti Italijani, nemaju nijednog naturalizovanog, nemaju nijednog. Jer to je neka vrsta prevare, kao što sad dopuštuju muškarcima da igraju u ženskom sportu, meni je to nenormalno zašto, pa degradira žene, mislim. Ta Serena Williams, ali... pazi, ne znam da znaš podatak, evo ovo neću. Serena Williams kaže, oni pričaju da je ona bolja od Novaka i tako dalje. I onda je čovjek uradio, neki Amerikanac je uradio statistiku, Serena Williams ne bi mogla da pobedi ni jednog tenisera u prvih 200. Igrala je sa 200 nekim i izgubila je od njega. I onda oni kažu, ona jeste najbolja u ženskom sportu, možda ono što oni kažu god, ali jednostavno ona prvih 100 muškaraca ne bi mogla pobedi. Znači, sa prvih 200 ni jednog ne bi mogla da dominira u igri nad njim. Eto. I zato ali, priča o... Izvini, da završimo ovaj... Za tvoje, recimo, eto tako da... Ne, pazi, počeli smo ovu priču o sportu, ajde završimo, jer smo preterali tu, ali hoću opet da se vratimo ne na sport, nego kako se svet drastično, drastično menja. Ja kao stariji čovek, svetsko prvenstvo koje dobro pamtim, onako, dobro pamtim, tad sam bio u gimnaziji, ja mislim, bilo je čuveno svetsko prvenstvo u fudbalu u Minhenu. I 72. ili tako, ili 74. I tad su u finalu, da kažem, pošto velika većina ljudi ne zna, tad je bilo veliko, ozbiljno finale gde su igrali Nemačka i Holandija. I s jedne strane u Nemačkoj su igrali čuveni ovaj, jel tako, Miller kao strelac, Beckenbauer na primjer kao center half, i ne mogu da se setim ostalih, Breitner je igrao beka, Mayer je bio golman. To je bila ona čuvena reprezentacija. Jeste. E, s druge strane si imao isto čuvenu reprezentaciju Holandije gde je igrao Cruyff, najbolji igrač tad u svetu, pa je igrao ajde seti se onih njihovih ovaj koji su bili. I sada ovaj sad kad ti se setiš ta dva tima, Nemci su bili svi Nemci, bato moj, svi do jednog, svi do jednog. Ovaj ovi Holanđani, ja ne znam da li su imali su jednog Rijkaarda koji je došao kasnije, to je 88. Jel Rijkaard došao kasnije? I ovi su bili svi Holanđani, bato, svi Holanđani, onako pravi Holanđani, visoki, beli i tako dalje. Znači ti si imao 22, da ti kažem, 11 čistih Nemaca i 11, da kažem, čistih Holanđana. E sad, gledaj na ovom prvenstvu, kako su izgledale reprezentacije Holandije i... Nemačke. Holanđani su imali bar jedno 6-7 crnaca, ako ne više, a Nemci i Turke i muslimane. Nemci imali Nemaca, ali vidi, mene nešto drugo kad pravimo paralelu sa sportom. Mene nešto drugo, sad je to jako zanimljivo. Da se ti sećaš šta je pisalo na ulazku u Kragujevac? Bila je na velika tabla posle rata, stajalo je do skoro na ulazku. Ajde, podsjeti me, znam da je bilo nešto povodom Nemaca. Je bi ga zabranili. U Kragujevac ulaz zabranjen. Pa dobro, to je čuveno bilo da tamo od posla rata nikad nisu... Kada pričamo o reprezentacijama, kako je to nekada bilo, kako je sada. Kako to? Jesmo mi zaboravili da u gradu u kome su pobili silne đake i silnu decu, pa Kraljevo isto tako, ništa manje, pobiše silnu decu. Znači, 1.700.000, skoro 2.000.000 ubijenih Srba u Drugom svjetskom ratu. U Drugom svjetskom ratu, zahvaljujući Nemcima. Pa onda u Prvom ratu su hteli baš da idu preko planine Cer, tamo gde je sad ovaj projekat
Jadar, takozvani, da se Vlasi ne dosete, kako se zove, da ne kažu projekat CER. I gle čuda, baš slučajno im taj rudnik kači deo tog memorialnog kompleksa gde je svaki milimetar natopljen srpskom krvlju. Kako to da sada, razumeš, eto, kad već pričamo o tome, sve to zaboravi smo, a dočekujemo, razumeš, što bi ti rekao nacističkog unuka, mada neki ozbiljni analitičar tvrdi da je i sam nacista, ali to sad više nije ni bitno. Kako to, mislim, šta je sa što naš u ovom futbolu, a šta se odigrava ovde? Kako ćemo sutra pred Stepu, ako se neko uopšte seća ko je Stepa Stepanović? Kako ćemo pred sve te, pred naše pretke i sve te žrtve koje su lile krv na tom ceru pre 110 godina i sad odjednom, eto, mi ga prodajemo švabama. Kako to tako može? Kako to odjednom zemlja koja je jedina stala u oba rata i svaki put stala prva, prvi stali na crtu NATO-u i tolke žrtve istrpe smo i sad ko posljednji bednici, kako se zove, mi nećemo naši nemački prijatelje, drange, frange i tako dalje. Kako to? Aj to da... Samo ti kažem, ako si zaboravio, bila je tu jedna scena pre jedno 5-6 godina, ili 2-3, sve jedno, znači naš predsednik i vrhovni komandant Vučić je u nekom, ja mislim, Bosilgradu ili tako nešto, dočekivao bugarskog predsednika. I sad je tu Bina, on je na Bini i bugarski predsednik dolazi. A ovaj Vučić, pošto je on inače poznat kao čovek duhovit, krajnje priča i viceve i tako dalje, da ima tu duhovitost, onda napravi neku originalnost, on na bugarskom jeziku koji je naučio, kaže, sad predsednik Srbije se pojavljuje u Bosilgradu i kaže na bugarskom jeziku, dobro nam došao, brate predsedniče Bugarske, ne znam kako se zvao. I u tom momentu kamera prikazuje kako jedna žena pada u nesvesti. Pada u nesvest žena koja je došla u Bosilgrad tu da to gleda. I o čemu se radi? Sad ti kad praviš analizu, ti to znaš bolje od mene, sada ti govoriš o Nemcima, ja sad malo na Bugare. Znači taj narod koji živi naročito blizu bugarske granice i na jugu Srbije, oni izuzetno dobro pamte dela ovih Bugara koji su bili koljači, koji su decu klali noževima, koji su satirali srpska sela, pamte ih kao zadnje zlikovce koje postoje. I to razmišljanje u tom delu Srba koje žive na jugu Srbije postoji i ukorenjeno je, imaš i knjige koje se izdaje o zločinima Bugara, ko to želi da pročita. Imaš i emisije o kojoj su radile. I ti emisije. I sad, razumeš, žena koja je iz tog kraja, koja ima tako mišljenje o Bugarima, dolazi da vidi srpskog predsednika i ovar progovara na bugarskom, čoveče je. I žena doživljava šok je. Šok. E ovdje ti ja sad kažem paralelu. Zamisli ti sada čoveka, ajde da kažemo da je iz Kraljeva, neki stari tip i koji ima rodbinu koje zna jebiga, koji su ovi Nemci pobili za vreme drugog svjetskog rata. Toga ima, pazi, nije to, ne znam, bilo, to se još pamti i odlično se pamti. I sad zamisli da je taj čovjek pre nekoliko dana došao u Beograd da vidi Beograd i šeto tamo u Beograd na vodi, otišao da vidi na primjer taj veliki uspeh, galeriju i Beograd na vodi. I onda vidi ogroman onaj soliter koji sad koristi jako dobro vlast iz kao ogroman billboard i onda vidi nemačku zastavu kako se vijori. Pa onda vidi srpsku zastavu koju se vijori, pa onda zastavu Evropske unije kako se vijori preko cele one ogromne fasade. I onda čovjek pazi, da li bi taj bi isto kolapsirao koji ova žena u Bugarsku. Znaš šta je moguće? Ja mislim da je pre moguće da bi taj pao na kolena pred slikom našeg predsjednika, triput se prekrstio, dole iz Metanisu poklonio i rekao, zašto predsjedniče ili predsjedniče, ti najbolje znaš. Pa dobro, ajde sad, zavisi od čovjeka, ali onda pazi, taj Scholz, da li si primetio, on se dočekuje, stvarno se dočekuje kao tu nema nikakve dileme. Meni ono sve izgleda kao on u ono vreme moje kada drug Tito ide da poseti Bor, na primjer, tamo gde se kopa ruda. I oni sada ga dočekuju apsolutno kao ono faraona u Egiptu.
apsolutno ko faraona u Egiptu. I ovde isto tako dočekuje se Scholz, naslovne strane svih novina, dolazi nam Scholz, čoveče. A pazi, taj isti Scholz, što je najzanimljivije, da je, pazi, ako ćemo tačno, u posleratnoj Nemačkoj, Nemačka je imala neke lidere, da možda se kaže, ajde, da su nešto značili u svetu, onaj Willy Brandt, ili onaj posle njega, kako se zvao, ovaj, pa čak i Merkel je ipak bila neka faca. A ovaj Scholz, pazi, on je među Nemcima nepopularan, pazi. Među Nemcima nepopularan i on, pogledaj ga malo, znaš, body language, on i ne liči mnogo na čoveka, pazi, i vidi se ovaj tačno iz njega, iz njegove face, da je to jedan tako čovek koji je nekim slučajem neverovatnim, ja ne znam kojim, uspeo da postane kancelar i mislim da je sigurno u istoriji ove Nemačke najbedniji kancelar koji ikad postoji. Dobro, ali sigurno da mu je ovaj biografija, to što mu je deda SS pukovnik ili general bio, sigurno je da je imalo nekog udela u svemu tome, znaš. Pa dobro, ne bi dotle stigao da nije imao deda. A hoću ti kažem, i tako govnara, pazi, i tako govnara mi, zemlja Srbija, pazi, ponosna zemlja Srbija, dočekujemo klečeći. I onda je meni to stvarno, znaš, čak ja razumem da sajde malo, ne može da bude sad, ne znam, neki ponosni Indijanac preteran u ovom svetu, mora i da se malo saviješ, ali ajde da nam dođe, ne znam, Trump ili Biden, pa ajde, dočekaj, ipak je neka faca, jebiga. Ili da nam dođe Kim Il-sung, jebiga, u redu, ili ovaj iz Kine, pa ajde, jebiga, i onaj drži onu oliku lovu i tako dalje. Ali ovaj će lavko, pazi, da njega dočekujemo, njega ni tamo on, ja mislim da on u svojoj zemlji ne može da ode negde u neki grad da ga tako dočekaju, kakvi bre, pa tamo ga napljuju totalno. I on samo veštački ostaje, jer njegova stranka sad ima ispod, ima negde 23% podrške. Tamo je onaj alternativa za Nemačku, možda ga pojede za doručak. I takom tipu, pazi, mi se klanjamo. I na kraju, pazi, kada ti sada shvatiš, ajde da onda pokušaš da ti neko jednostavno kaže, a što je on došao, pazi, zašto, o čemu se tu radi? On je došao da Srbiji garantuje, da nama garantuje da će celokupnu tu količinu litijuma koju mi iskopamo, da će Nemačka da kupi. Znači, Nemačka nam je garantovani kupac, a o čemu se radi? Ja mislim da mi njima dugujemo neku lovu. Mnogo smo se uznajmili, to ti je ono ko Faust, prodali smo dušu đavolu. I mi smo tu lovu pozajmili od đavola, dušu smo prodali i sad je došao đavo po račun. Sad je došao da uzme lovu koju smo mi iskrljali i koju su ovi natrpali u svoje marceratije i u bogatstva koje su stekli. I onda sada evo stiže naplata, stiže, đavo je stigo i đavo traži da mi svoju zemlju zagadimo i uništimo da bi njima pare dali. Tako ja gledam taj ceo događaj, ti možda ga gledaš drugačije. Ali šta je zanimljivo, to sam danas pročitao, zanimljivo je da dodamo ovome, da je RTS Vučićeva imala izveštaj iz Nemačke od svog reportera u vezi dolaska Scholza. I taj je naravno izveštaj bio friziran, sve lepo, Scholz je došao, to će da unapredi Srbiju i tako dalje. I tu se zezne ova voditeljka RTS-a, pa ga pita, a kako idu iskopavanja litijuma u Nemačkoj? Ne znam šta je trebalo, verovatno će da bude i smenjana zbog tog pitanja. I ovaj čovek iskreno kaže, ovde se litijum ne iskopava zato što su ove ekološke organizacije jake i velika je opasnost da može taj litijum, prvo ja nisam znao, ovde mi uglavnom forsiramo to da se koristi velika količina sumporne kiseline koja se tu na kraju ostaje u toj zemlji. Ona kruži u ovom ekosistemu, te tone i tone kiseline, ali Nemci forsiraju da je velika količina i vode koja je potrebna u tom procesu. 5000 litara dnevno.
E, i to Nemcima sveta. I ova je sada, pazi, iz Nemačke rekao, da Nemci imaju litijum, ali neće da ga kopaju. Ali zapravo, vidi ovako, dva najveća nije, to baš sasvim tačno, ali jeste u neku ruku. Dva najveća nalazišta litijuma u Evropi se nalaze u Nemačkoj i Češkoj. Doduše, i ta Češka je na granici sa Nemačkom, to onaj deo prema Drezdenu. Tako da, to su dva, do sada dva najveća rudnika litijuma. Ali se radi da oni zaista po nekim ozbiljnim standardima to iskopavaju i ne rade sa sumpornom kiselinom, rade sa vodom, da se koristi voda. Ali ovo naše, to je, nema nikakve veze. Ne slažem se s tobom da je on došao po pare, nije on, ma ne uzimam mi pare, mislim, uzimam i od svih, ali trenutno smo se od MMF-a zadužili juče, kad prekjuče, nove 3 milijarde. Što naš dug, ja nisam znao, naš dug je sada u ovom trenutku 38 milijardi dolara. Pazi, ja se sjećam da je stara Jugoslavija imala negde, kad se raspalo, oko 22, pritom je stara Jugoslavija koliko, jedno, tri puta veća od Srbije. Tako da, znaš, to je sad veliko pitanje. A što se tiče, što su mi dali? Pa, vrlo prosto. Pazi, mi to u našim emisijama često ističemo, u toj nekoj geopolitičkoj karti sveta mi pripadamo nemačkoj zoni interesa. I ništa to nije sporno. To je ovo što ove budaletine pričaju o onome Čedomilju Mijatoviću, to je sad da je on nešto izdao, da je nekad je pravio taj sporazum za vreme kralja Milana, pa ne, to je sporazum koji je jedini mogući bio. U tom trenutku druge sile nisu htjele, niti su bile prijateljske prema Srbiji, a Nemci su nam tada, to svi zaboravili, bile komši na Drini, i prosto Nemci su nama bili komši do 1941. godine. Prosto mi to, kako da kažem, stalno prenebregavamo, a tehnologija je bila takva da mi nismo mogli, da nismo imali pruge, nismo bili razvijeni, da možemo ono što je nama poljoprivredni proizvod, prvenstveno svinje, kao najveći izvozni artikal, mi to nismo mogli da transportujemo, to meso ne može duže od 4 dana da stoji, znači mi nismo i mogli jednostavno tada kolima i ono kako se to već transportovalo, da se transportuje dalje nego što je nekih par stotina kilometara. Tako da sve te priče koje ove budaletine sada pričaju o tome da je to nekakva izdaja, to nema nikakve veze, jer tajni sporazum velikih sila, nekoliko godina pre toga, ova teritorija Evrope je podeljena, naša teritorija je pripala Nemcima. Nemci su položu pravo na ovu teritoriju, tamo Bugari, to su Rusi i tako dalje. To se vidi u kako da kažem, odnosu velikih sila prema nama danas, pa zato ti imaš koje se drže tog sporazuma i dalje, jednostavno tako su podelili Evropu, Amerika se sad tu malo ubacuje, pokušava da istisne Nemce i tako dalje. E sad, on je, šta je Vučić uradio? Francuzima je dao aerodrom, Rusima je dao derivate, ovome je sada dao, Amerikancima smo dali vodu i još ponešto pride. E sad, Nemcima je dao rudu i on pokušava da to je jedna od onih nekoliko stubova, sad bilo je nekada dva, pa tri, pa četiri, sad ih ima 204, sad on polako daje svakoj tako veliki sila po nešto da radi šta hoće ovde da uzima. Mislim da je to, da je taj doček upravo tu pokazao da mu je on, da on prihvata Nemačku kao vrhovnog gospodara. Znaš, nije on je servilan prema svima, to nije sporno, to gledamo na svim snimcima da on se uvijek nešto klanja, klati i tako dalje, ali ta, kako da kažem, radost koju on osjeća, ti kad pogledaš snimke na dočeku, ta radost na njegovom licu kada čeka da Šolc izađe iz auta, samo što mu nije otvorio vrata, je zaista, kako da kažem, ne može da se meri kakvi kad je dočekivo brata Sija, to je, nije on toliko, ovo je baš velika radost što njemu dolazi Šolc. U svakom slučaju, da li je to, oni misle, mudra politika da se mi svakoj sili dodvorimo, ne možeš se dodvoriti svima, to je glupa priča, to nikad nikome nije uspelo. Da li je to ili je to neka njihova zajednička nacistička prošlost, ja se to ne znam, da li je to ta Weberovština o kojoj on nama stalno priča, ne znam, ali u svakom slučaju je zaista sramotno. Ja se slažem da mi ne možemo i treba da malo povijemo glavu pred velikima, ali baš ovo je baš veliko poniženje. Ali nije nam prvo, znaš, od udaranja sankcija jednoj Belorusiji koja je 99. jedina imala neku prijateljsku gestu prema nama,
na zvaničnom nivou, pa evo do ovoga danas mi se ponižavamo sve više i više, mislim, stalno se ponižavamo, čoveče. Znači, ja ne znam gde, mi smo stalno pričali da još postoji dno, e sada mislim da je ovo dno koje smo dotakli. Ja mislim da od ovoga ne može dalje da ide. Znači, dao si jednostavno svetu srpsku zemlju, opet kažem, to je, ta teritorija je svaki milimetar orošen srpskom krvi, srpski seljak. Znači, dalje od ovoga ne može. Ne može. Ako smo počeli da prodajemo, ajde prodao si, ne znam, zemlju Arapima, si se odvorio što si im dao PKB, ne znam, ovo ovima, ono onima, ali sad mislim, ajde prodajemo i srpske groblje i srpske kosturnice, to neće na dobro da izađe. A to neće prvo za njega na dobro da izađe, zato što istorijska je neminovnost da kogod je trgovao srpskom krvlju, je ružno na kraju završio. Mislim, neću sad da kažem ono ne želimo, jer on nemam osjećaj prema tome ni da želim, ne želim, nego samo je ovo čisto jedna observacija, znači kogod je prodavao, evo takozvani Dobriči Kapera je jednu srpsku u Prvom balkanskom ratu, znači jednu srpsku ubijenu glavu naplatio jedan dukat i jednu ranjenu pola dukata. To je bugarska vlada isplatila Čikaperi na ruke. Završio je tako što, kako je završio, je li tako, ovaj sin ludak je ovog drugog brata proterao, ne znam, ubili su mu sina, ovaj ga je držao u zatvoru, na kraju mu dinastija završila s ovim, kako se zove, sa ovim sramotama što danas sede po Beogradu. Tako da jednostavno to mora tako. Znači, prodaješ srpske glave na kilo, prodaješ trgovsku krvlju, molim lepo, bit će kako biti mora. Znači, jednostavno, ovim činom on definitivno je duboko zagazio u đubrište istorije iz koga se nikada neće izvaditi. Znači, sad i da postane, ne znam, ono, najveći titor na veći od kralja Milutina, ništa ga neće spasiti s ovim činom. I ovo stvarno nije trebalo. Ovo je baš onako, moglo je to da se izvede mnogo kulturnije, mnogo elegantnije, ali ovo na ovaj način i ovako urađeno zaista je velika, velika sramota i jednostavno veliko, veliko poniženje. Znači, ja ne kažem, Nemačka je velika sila, mi treba da budemo, u dominu odnosima s njima, ali baš da se savijamo toliko da jednog nacistu koga smo isprašili pre 70-80 godina odavde, mislim, dočekujemo sa takvom radošću. Neko spominje Nedića. Ja sam trebao da radim jednu emisiju, međutim, čovjek koji je napisao knjigu o tome, pa pazi, računaj da se to dešava 2018. godine, 6 godina pre svega ovog. Nije pristao da govori pred kamerama, ali podatak je sledeći. Nedić, znači, Nedić ako ga ovde zovu kvislingom, ej, kvislingom, ovi nacisti izlaze, pa ne znam, ono, protiv Nedića tu demonstriraju, ne može ono, ovo ne može, ono. Šta ne može? Šta ne može? Nedić u okupiranoj Srbiji je imao veću samostalnost nego Vučić danas. Nedićeva Srbija se manje ponižavala, znači okupirana, gde su ti ubijali 100 za jednoga, je bio odnos, gde su haos pravili po Srbiji, je manje okupirana i manje ponižena bila nego što je danas. Znači, Nedić je uspeo da ne pošalje i da mi budemo jedina zemlja, sad će reći nisu, ne znam, Grci, Bugari, to nije tačno. Bugari mislim da jesu, da nisu poslali nikoga, Grci su imali nekog obaveštenog oficira, ali nisu imali vojsku, ali nema veze, Srbi ni jednog jedinog čoveka na ruski front nisu poslali, ni jednog jedinog. A ovaj, da mu sad postave uslov na ruski front, poslao bi jednu, možda čak i brigadu, lagan. Znači, ja ne znam, ovo je odnos takve servilnosti, takvog ponižavanja ove zemlje, znači, opet kažem, prodajemo Arapima najplodniju srpsku zemlju, ovi zemlju nisu videli, bre, samo u Saksijama. Kak, gde će Arapi da ti obrađuju zemlju? Pa to je sumanuta priča. I da zna to da radi bolje od tebe. Gde će neko da, evo, Kinezima smo dali dole haos prave, ono okolini, mi smo o tome gomilu emisija pravili, ekološka katastrofa napravljena, veliki problemi, znači, se radi celu planinu srušili, šta, ovi će da budu fini, pa naravno da neće. Došao je Šulc i rekao, mame, mi se nadamo da će Rio Tinto da poštoje ovo, a mi ćemo da vas podržimo, evo mame, mi nećemo ništa da potpišemo, ali evo ja vam kažem, časna pionirska da će to tako da bude. Ma mislim, sramote, ne znam sad drugo da kažem, ali sramote je na nama, sramote je objektivno na nama, tu se niko nije bunio, slabo je to pobuna, slabo je to ljudi protiv toga, uglavnom se bavimo na ovim mrežama, objavi neko nešto, neke lepe sličice, ali niko da izađe i da kaže, ajde bre više dosta.
dosta smo se zezali, ajde više, stvarno nema smisla. Tako da, ne znam, jednostavno, naš predsjednik, meni je žao, ne zato što sam njegov simpatizirao, ali mi je generalno žao, zato što je ipak predsjednik moje zemlje, odlazi na đubrište istorije, to ono najodvratnije, najpoganije, znači nas je to, posljednja dva Aleksandra koja su nam bili na vlasti su bili zapravo najveći skotovi, najveći izdajnici u našoj istoriji, mi gorih od njih nismo imali. Znači ni od onog ološa regenta koje je najveće zlo koje je ikada zadesilo Srbiju. Ja mislim da se ovaj trudi, da ga ste, ovaj je lično odgovoran za tih 2-3 miliona žrtava koliko smo imali u 20. veku, 4 zapravo, a ovaj ga stiže polako, znači ovaj nije pobio na taj način, ali pobiće nas tom ekološkom katastrofom, pobiće ovaj oni, znači jednostavno, obistiniće se ono što je otac Gavrilo, ako si gledao taj njegov, ja se sećam, ima to na YouTube, ljudi mogu da nađu, da je on rekao da Beograd je izgubio blagoslov, Beograd više neće imati pijaće vode, jednostavno ljudi će se tući zbog vode u Beogradu i ovoj okolini, i tako da će bežati iz Beograda, jednostavno. Da li je naša prestonica koja postoji 7000 godina zaslužila da je ugasimo sad? Eto, to je moje pitanje. A reci ti meni, ako nemaš komentar na ovo... Ne, imam samo jedan komentar. Ja sam došao iz Australije ovde pre jedno 15-20 godina na odmor sa sveštenikom koji je tamo sveštenik u Australiji. U isto vreme smo bili ovde. I onda on mene zamoli da dođem kod njega, on je negde iz okoline Šapca, u sela tamo, na primjer kad kreneš od Šapca ka Bosni, pa tu negde u tim selima živi, da mi pokaže svoje rodno selo i da mi pokaže gde je rođen i kuću staru i tako dalje. I onda ja odem jedan dan kod njega, on mi pokaže naravno kuću gde su se svi iselili i otišli odatle, vrlo lepo sve to izgleda i tako dalje. I onda mi kaže, ajde molim te, kaže da ti pokažem, to je bilo meni veliko iznenađenje, sve je to bilo normalno, ali onda veliko iznenađenje, on meni kaže usput, ajde sad da vidiš gde su mi, ja mislim, grobovi, valjda oca, majke, i da vidim i to. I oni su, ja nisam to znao, stvarno mi je bilo ogromno iznenađenje, on je napravio jedno mini groblje u srednjive, u srednjive. I onda imaš ove spomenike, jedno 5-6 komada njih, on je u sred njive napravio groblje za, praktično tu je groblje za tu njegovu familiju. I on mi objašnjava ko je tu i tako dalje. I ja ćutim, pazi, pošto M je on sveštenik, M se ja to ne razumem i u redu. I posle kad se to završilo, ja pitam nekog od ovih koji se bolje razume, ja im ispričam tako nekom taj šok koji sam doživeo i onda mi neko kaže, da, kaže, to je jako neobičajeno. Nisam ja, to je vrlo retko da se neko, a još sveštenik, pazi, da se ljudi sahranjuju, ne znam, u dvorištu ili u njivi i tako dalje, kad već imamo ta groblja. I to je ostalo, znaš, meni kao neka maglovita stvar, izgleda da to postoji, ali vrlo, vrlo retko. I onda, pazi, posle toga, pročitam knjigu, ja mislim da se zove Kosovo od Matije Bečkovića. I Matija Bečković priča da su u stara vremena ljudi naši sahranjivali svoje na imanju, pored kuće. A zašto? Zato što je se smatralo za prokletstvo da prodaš zemlju gde su ti sahranjeni preci. I onda su ovi stari ljudi namerno to smislili da se tu sahrane, da nekako zaustave ove generacije koje dolaze da tu zemlju prodaju, da se uplaše te kletve, kako bi ti rekao. E sad, moja je teorija da smo mi sad došli u vremena da je evidentno da je nama celokupna vlada, ajde da ne idemo dalje, sa predsjednikom čelo, da su totalni ateisti ili bezbožnici. Pazi, Vučić sam priča da nije neki vernik, iako ide kao da slavi slavu, a ovamo krka u postu, traži da se radi nedeljom. Vrlo rado mazne onu lovu koju treba da stavi na ikonu. Jeste, to posebno. Onda koliko možda zamisliš koliko sad veruje u Boga Siniša Mali ili Dačić ili ne znam Brnabić i tako dalje, naravno ni malo, a što je najzanimljivije, svi dobiše od Porfirija ordene Svetog Save, to ti je opet neki čudna stvar. I pošto oni u Boga ne veruju, pazi, apsolutno niko ne veruje od Boga od njih, oni nemaju ni tu, što kako se kaže, strah od Božije kazne.
Zašto bi se oni bojali Božije kazne kad u Boga ne veruju? I zato oni ovu zemlju ovako rasparčavaju i prodaju i izdaju, i zato što ti kažeš onu zemlju ispod kojeg su kosti onih naših ratnika koji su branili zemlju od Germana, od potomaka ovog ćelava koji je došao, zato je njima sve jedno. Sve jedno, jer u Boga ne veruju. I zato smo imali tu kombinaciju, razumeš, ljudi koji nemaju tu duhovnost, koji su došli opet na vlast svi do jednog, i onda su se tako iskupljali, pazite, skupljaju se na toj vlasti ljudi koji isto razmišljaju. Imaj ti na umu, pazi, da u engleskom parlamentu, svako zasedanje parlamenta počinje molitva. Ja sam, na primjer, se iznenadio, lep običaj u srpskoj zajednici, na primjer, imamo mi neki sastanak, imamo neki srpski nacionalni savez, na primjer, i mi se dogovorimo u nekoj sali, nas 30-ak, 40, imamo sastanak, treba organizujemo, ne znam, demonstracije za Karadžića. I mi dođemo svi, i tu ti je glavni neki tip koji sada treba da počne sastanak, i on kaže, draga braća i sestre, molitva, pa da počnemo. I onda molitva, Oče naš, i tako dalje, i on kaže, daj Bože da ovaj razgovor se završi u redu i miru. I pazi, svaki taj sastanak je počinjao sa kratkom molitvom. Zamisli ti to da probaš sada u skupštini, prvo u skupštini od ovih, ja mislim, bar 90% da i ne zna Oče naš, da bi mogao da vidi o čemu se radi. Drugo, tu je ogromna većina bezbožnika. Ogromna većina bezbožnika od ovih 250 kojih imamo u skupštini, pa ako imamo 10 njih pravoslavaca kakih treba, ja bi se jako iznenadio. I zato oni lako i izdaju zemlju, zato što nemaju, kako bi ti rekao, osjećaj niti patriotizma, niti osjećaj neki duhovni, šta to nama znači. Zato smo izgubili i Kosovo, i zato ćemo da izgubimo i Mačvu, i zato su Kinezi zauzeli sve od Đerdapa do Zaječara, to je njihova zemlja. I zato sve to radimo. Eto, baš zato što ti kažeš, opominju nas pojedini, što ti kažeš, ovi monasi, ali malo je to, uglavnom mi puko smo. Jedno pitanje koje je neizbježno, nažalost, imali smo situaciju da su nam, da je ovaj šiptarski terorista ubio jednog policajca, ranio ovog drugog, a opet sve se tu, da je meni to bi zanimljivo, ali tako, imali smo onaj atentat na Trumpa malo pre toga, pa pre toga imali smo ovaj atentat na ovog žandarma što ga ovaj pogodio sa onom strelom, onaj ludak, pa onda pre toga pucanje na Fice, pa pucanje na onog premijera tamo, bivšeg premijera, beše Čilea, Uruguay, nekako ta neka ubistva su učestvali, ti pokušaju ubistva da su učestvali. Ajde, reci ti meni, ti se baviš time onako mnogo ozbiljnije, pratiš situaciju, ti si mi zapravo javio kad se desilo to ubistvo. Kako ti vidiš celu tu priču, to što se desilo sa ovim nesretnim policajcima? Pa moram da te razočaram da je tu, da se ja ne slažem što ti kažeš da je on terorista. Jel je sad tu, prvo je rekao Vučić da je to teroristički napad, pa je onda i naš ministar policije potvrdio da je to teroristički napad. Sada ovde je evidentno da je ovaj Šiptar, vidimo se po biografiji, da je kriminalac težak i ubica. I on je čak, njega čak i na Kosovu jure, jer je ranio dva policajca kad je pljačko neku zlataru ili ne znam šta. Znači, to je baš onaj tipičan težak kriminalac koji je, ja mislim da je 4 ili 5 ljudi do sada ubio prvog ruskog tamo vojnika na Kosovu. Znači, tu nema nikakve dileme da je to težak kriminalac. I sad je prvo veliko pitanje kako za njega kažu da je on valjda 3 ili 4 puta bežao iz zatvora. Pazi, najzanimljiviji je tu detalj, znaš ti kako je on pobegao zadnji put iz zatvora? On je zadnji put iz zatvora pobegao tako što je imao vikend slobodan, bio imao vikend sa slobodan, sa koga se nije on vratio. I onda pomisliš da li je moguće da slobodan vikend ima težak kriminalac i ubica. Ubica koji evidentno bez tog ubijanja i ne može da živi.
Sad pitanje je koliko je to da ga gledaš neku politiku, ali on, kažem ti, on je ubica koji ubija i svoje i tuđe. Nije on sad nešto posebno protiv Srba. Ubio bi on i tatu i mamu da mu se ta prilika pruži. E sada, po meni je jedina ta teorija zavere kako moguće da se takav čovjek pusti iz zatvora. Pazi, da se pusti jedan za vikend. I onda je meni teorija jedino ta da su oni namerno, ta država je njega namerno pustila da pobegne, pazi da pobegne, da ode iz, zamisli, težak, robijaš, ubica, ladno, onako bez ikakve frke, beži iz Albanije i Kosova i najverovatnije da je njemu cilj bio, pretpostavlja se, da ode za Nemačku. Ili mu je bio cilj, ili je cilj bila ovih koji su ga pustili, što je vrlo verovatno, da napravi neko sranje, neki incident, da nekog ubije u Srbiji. Znaš, ali gledaj, ovo nije nekako terorizam, ti je, tu se sada ne treba sve kačiti na terorizam, znaš. Ja mislim da ovo nije terorizam, nego je jedno brutalno ubistvo od strane ovoga tipa. S druge strane, kažem ti, taj policajac, vidim da je mlad čovjek, bio tragedija, eto, da je on ubijen, ali opet on je stvarno dozvolio da ga, ja sam to rekao i tebi prošli put, zamisli ti sada, ti noću, u noću, u jedan sat noću zaustavljaš taksi tutinskih tablica u kome je Šiptar. I ti onda u tom momentu pričaš s njim, otkud ti ovde, šta imaš i tako dalje. Pazi, u tom momentu samo vadiš pištolj, upereš mu u glavu i kažeš lezi ovde na ulicu. I zoveš kolegu da mu staviš lisice, odmah, šta imaš da razgovaraš sa Šiptarom koji je u jedan sat noću na granici sa taksistom tutinskim. Tu nema razmišljanja, tu čista posla nisu, i on je odmah trebao tu da se, ili ako se buni, da se likvidira ili da padne na pod. A on, pazi, ispaljuje 9 metaka, 7 metaka, ubija jednog, ovaj drugi ranjenin beži, pazi, beži i sakriva se u neku kuću. A zamisli sad taj jad i bedu, jebote, to nikad nisam čuo ni video, da se posle u novinama pojavljuje supruga Vjekoslava, ovog ranjenog koji je pobegao, da ispriča kako je bilo. Zamisli sada pandur, preprofesionalac koji radi 20 godina u ozbiljnoj situaciji, on ženi priča šta je bilo, pa onda žena to priča za javnost. Tako da je meni ovaj događaj, mogu da ti kažem, najviše jedna tužna priča o neprofesionalnosti ovih naših pandura. Jer ovaj je, po meni, Šiptar, ili je, ne daj Bože, pazi, zamisli da su ga tako zaustavili negde sumljivog, negde u Americi ili negde na zapadu, da je ta brutalna policija, pa ovaj bi Šiptar ukenjali, bi ga odmah, pazi, odmah bi ga skenjali, on ne bi imao šansu nikakvu. I opet, mi smo pričali o tome kad je bilo ono u Ribnikaru. Ti imaš jedan fenomen da je ovaj klinac iz Ribnikara jedan od vrlo retkih, ja mislim skoro jedini, jeste bio onaj u Švedskoj i Americi, to nema, u Americi još ti nemaš slučaj da je masovni ubica uhapšen. Takvih slučajeva nema, on je likvidiran uvek je likvidiran, kako bre hapšenje je. I ovaj Šiptar, po meni, ovaj kriminalac, ubica, možemo da idemo u neke konspirativne teorije, zašto je tu došao i kako i da li je hteo da napravi to i tako dalje. I posle toga, pazi, posle toga on ima pištolj, pazi, i onda se negde barikade napravio i naši kažu da je on ispucao 9 metaka i da su se naši specijalci spasili zahvaljujući ovim pancirima i tako dalje. Stani bre, ja sam nekad koristio taj pištolj je izuzetno neprecizan kad ti pucaš na neku daljinu, izuzetno neprecizan. Taj pištolj možeš da ubiješ nekog jedino na jedno 5-6 metara odstojanja, ne možeš ti pištoljom potrefiš nekog na 30-40 metara, to nije tako. To samo neki teški profesionalci. Tako da ti kažem da je ovaj ceo događaj s ovim Šiptarom, ajde baš da čujem i tvoje mišljenje, meni je meni je tu uglavnom, mora da ti kažem, poražavajuće da njega patrola policijska nije ubila na licu mesta ili ga bar odmah
uhapsila i da su dozvolili, pazi, zamisli, a i dalje ti kažem šta on ima da priča sa Šiptarom u jedan sat noću na granici u taksiju iz Tutina, pazi. On se odma, pazi, odma pištolj se vadi, uperuje se direktno u glavu i narađujemo se da izađe na iz kola i da legne na, na ulicu. U tom momentu drugi Vjekoslav ovog puta ne beži, nego tu stavlja mu lisice na ruke i on se hapsi. I onda bi bila to veliki uspeh naše policije, uhapšen, zamisli, ubica, težak, onda s njim je moglo i da se nešto porazgovara, da se otkriju neke tajne, gde je, kad je i tako dalje. Ovako, tužna priča. Manje više u svemu se slažem s tobom. I za divno čudo. Pa slažem se da je to, ne, meni je dodatno, ja smo pričali kad se to desilo, meni je dodatno to zanimljivo da mi smo imali neki dan pre toga, znači imali smo crveni, uzbune podignute na crveni nivo, znači policajci koji su išli s dugim cevima i tako dalje, i do dva dana posle toga tebi ubio policajce, mislim, na tako neki glup način. Ja se slažem, vidi, radeći svašta u životu, između ostalog, radio sam to obezbeđenje, postoje neka pravila koje te uče, ne znam, ono, mislim, to nešto, kako kažem, otvara vrata. A postoje pravila, znaš, mora postoje pravila za to za policiju, mislim, vidiš sumnjivo lice, nemaš to tako da on tebe, kako da kažem, što ti kažeš, tako lagano ostreli ih njih dvojicu, mislim, meni je to zaista, zaista čudno, eto, to je moj komentar i eto, žao mi zaista tog momka, eto, saučešće porodici sve, ali prosto je neverovatno da to tako diletantski oni to odrade, da nisu imali taj neki osjećaj za to što ti kažeš, mi vidi, ja kad bi video, pravi koliko, 300 km, znači kad bi video kod mene u selu tablice, pa ono, nekako gledaš tablice kada neko došao, pa kad vidiš neke onako neobične tablice, uvijek ti bude malo zanimljivo. A zamisli se, ti zaustavljaš, što ti kažeš, idu prema granici, jedan sat noću neko, kako se zove, iz Tutina, ide baš tu na granični prilaz, mogao je da bi ušao u Bosnu, a mogao je da ide dole Priboj ili šta ja znam, koje mu je mnogo bliža. Znaš, to prvo bi mi bilo sumnjivo, šta ti ovde. Ne da ti je zabranjeno dođeš, nego šta ćeš ti u Loznici na prelazu, eto, to je pitanje. Onda ono što mi smo imali emisiju jednu sa Gorskim carem, gde on kaže to nije, ja lično mislim, prosto neka vrsta organizacije mora da postoji. Sad se isto forsira to da tu nema organizacije, to je jedan, kako da kažem, samostalni ludak. Pa meni je to sad, znaš, već posle epidemija samostalnih ludaka koji je bio po Srbiji. Prošle godine su imali dvojicu, sad ove godine opet imamo neku dvojicu ludaka, sad smo digli na viši nivo. Prošle godine su bila deca u školi, pa ne znam, ono, deca po ulicama, a sad su počeli da pucaju ne znam, strelom na žandara, ubio. Šta je sledeće, mislim, hoćemo čekati sad kad će krenuti napadi na vojsku, ali tako ako smo imali, znači građane, policija, ostaje na vojska, ili kreću terorovi, kako da kažem, oni ozbiljni teroristički napadi gde podmetanjem nekih bombi, nečega, mislim, ne, nešto tu nešto neštima. Eto, to je kako da ne, kažem. Znaš šta, izvini, ali kad ti kažeš da li je tu nešto, da li je to baš totalno spontano, pazi, ako sada analiziramo, pa gledamo da je hteo da ode za Nemačku, kako bi ti rekao, da pobegne. I sada, naravno, da nije radio sam, ga nije mogao on sam od sebe to da uradi, ali onda je on tražio rutu neko koji će da ga preveze od Preševa do tamo Bjeljine. I sada ti vidiš da ta ruta već postoji i tom rutom su ranije Sirici uglavnom prebacivani od, sada to sam čitao u novinama, od uglavnom čak je tu malo i bija, kako kažu, bila upućena, jer su se od ovih Sirijaca onda uzimala lova. Znači oni ih prebace, uzmu debelo im naplate i prebace ih tamo u Bosnu. I ovaj je sada krenuo tom isprobanom rutom. Znači tu imaš čoveka iz Pazara, ja ne verujem da je ovom iz Pazara prvi put u životu da je on vozio te izbeglice odatle dotle, ali ovog puta mu se uvalio ubica mesto izbeglice, ali je ruta ista, znaš. E sada
da li su ovi, znaš šta, možda su ovi policajci tamo navikli na te, samo što im uzmu lovu, razumeš, pa ih puste, pa nisu očekivali da je ovaj ubica, ali kad su videli da je Šiptar, razumeš, ajde da je Sirijac, pa da se dogovore, to je u redu, ali ovde je Šiptar. I što je najzanimljivije, kažem ti, ovde ti sada, meni je tu najzanimljiviji taj detalj da ovaj Vjekoslav koji je ovaj pobegao i ženi ispričao šta se desilo, da je u toj priči da su ovi diskutovali, da su pričali, da su pričali nešto duže, su pričali oni Šiptari. Pa da li je moguće, pazi to, da li je moguće, kakva priča, gledaj ti malo ove snimke iz Amerike i kad su ubijani oni crnci i kad nisu, gledaj ti snimak kada američka patrola zaustavi nekog crnca tamo negde u Čikagu ili negde u ulici, kakva priča bre, kakav razgovor jebote, pazi, nema priče negde, nego ovaj se crnac vadi i tuče odma ili se stavi na auto ili se stavi na pod, kakva diskusija, ti sad pričaš s njime, zdravo, gde si krenuo. I ovaj, i ono što kažu onim čuvenim kaubojskim filmovima, znaš, za nekog tamo tipa, on je prvo pucao pa je onda pitao, znaš, i ovde je evidentno ovaj tako neka nesrećna, ovaj jadnik koji je ovaj poginuo, stvarno ostaje tu neka večita tajna. U stvari, znaš šta, gledaj, ja gledam da ti svi panduri, pretpostavljam, svi koji su žandari i tako dalje, da se oni su, znači, završili, ja mislim, znaš i sami, ti si završavao nešto, mi imamo, ja mislim, rekordno u Evropi broj ovih nekih akademija za bezbednost i ovih škola koji treniraju ove buduće ove za bezbednost. I jedno od tih je završio i ovaj pokojni nesrećno ubijeni. Znači, to su školovani ljudi za taj posao. I sada ovo kako je on postupio i kako je uradio, najverovatnije je nešto kako su ga učili. On je išao po nekim pravilima, prepozicijama koji su imu predstavljeni. Šta ti radiš? Ti sada si pandur ovde po Beogradu i tamo imaš i vidiš sada ovaj narkomana, heroinskog ovisnika koji leži i bleji na ulici. I sad ti ne trebaš mnogo da razmišljaš šta ćeš s njim, nego već imaš, kako bi ti rekao, pripremljenu šemu šta se u tom momentu radi. Zoveš hitnu pomoć, staviš tu nekog, stavljaš ga tamo ili ne znam šta. I ovde, znači, nepoznata osoba, strani državljanin na vrlo osetljivom mestu na granici, ova je tamo i bio, pazi, on je granični policajac, njemu je to posao, on je profesionalac, on to radi 10 godina na tom mestu. Ne samo, izvinim, samo jedan detalj, na primjer, tamo kažu ovo ovim izveštajima i to mi je jako zanimljivo. Njima je trebalo, oni su kao prošli i oni su krenuli kolima za njima u toj rutinskoj kontroli. Znači, minut i po, gledaj, to je 90 sekundi. Ja sam išao tim putem, ta magistrala, tu ne verujem, onda išao stoji nešto, to bi, znači, ideš 80-90 sat. Oni nek su prošli, pošto su, jel tako, naseljeno mesto, trebalo bi da idu nešto spore, ali nek su išli 80 sat. Pazi, minut i po ih ovi juri da ih zaustaju. Minut i po. To nije malo, to je 90 sekundi, čovječe. Kako ti kažem, i mene zaustavila koji put tako krenu za tobom. Vidi, to ne treje minuti, ti zustavi bre za ono, tipa, krene, stisne gas, idemo, jer oni su odmah u kolima ili tu, znači, ajmo brzo to po gasu i šibaš. Tako da, znaš, ima tu gomila stvari koje su, kako ti kažeš, nejasne, znaš, od toga, kažem, tog jurnjeve, znači, ako ti minuti po njega nisi mogu da stigneš, a on vidi, on kad krene, kreće sa rotacijom, znači, on vidi da ovo ide za njim. Je li tako? To je bilo dovoljno vremena da se ovaj Šiptar, kako da kažem, pripremi da odmah imao, znači svi kažu metak u cevi, znači on imao više minuta i po, dovoljno da ti repetiraš, zabodeš pištolju pozadi gde hoćeš i tako dalje, onda da izađeš i kad izađeš odmah kreneš da pucaš. Znači, mnogo toga je, kako bi ti rekao, da li slučajno, da li namerno, ali meni je jako zanimljivo da toliko propusta, ako su ti kažeš, kod ozbiljnih profesionalaca, jer da se mi ne lažemo, mislim, naša policija je dobra, suštinski ozbiljna, kad hoće da radi posao, oni su vrlo ozbiljna institucija, znaš. A ovo, znaš, tako neki propusti koji su onako pomalo diletantski, pa sad se priča o pancirima, da li treba, ne treba, pa dobro, ako se stvara, ali onda se opet, ja ipak mislim da je ovde neko drugi, jer kažem, prosto neverovatno je da ovaj, tako kratkom roku nekako, znaš, da to baš bude u oba slučaja pucanja ti bude policija. Eto, opet kažem,
Samo da se setimo prošle godine, znači pucalo se na decu i u jednom i drugom slučaju, ovde u školi, tamo na ulici, a sad imamo, mislim, dva napada u nedelji dana na policajce. Meni je to, kako da kažem, previše koincidencije, možda su se neke, ali znači, zašto taj, što je on išao na Loznicu? Mislim, logično je mogo, ako je već tamo dole, mogo je da pređe u Crnu Goru, tamo je granica otvorena, iz Crne Gore u Bosnu ide dalje i nikoga ne bi dirao. Znaš, šta tebi treba se mlatiš, prolaziš pola Srbije da bi išao kako se zove Loznicu? Mislim, da li me razumeš, nekako mi je, čak i da je to ruta, i sad znaš, sad to možeš opravdati kao to je, ne znam, ono, tranzitna ruta za izbjeglice, jel da? Pa mislim, izbjeglice su išle pre 10 godina, mislim, nije da idu sad, da više se toliko idu, znači, nekako mi je to sve, kako bi ti rekao, ja ipak mislim, ili je, dve su moguće varijante, ili su ovi koji to treba da rade totalni moroni, i potpuno su nesposobni da se brinu o zaštiti zemlje, ili je jednostavno neko namerno, da tako kažemo, namignuo na jedno oko, ili jednostavno zakazao namerno, a to se završava tako što oni na terenu, eto, policajci ili ove žandarme, bilo ko, plaćaju to svojim zdravljim i životima. Tako da mislim da je to jedan, da je ovo sada ozbiljan alarm, da te naše službe malo se ozbiljnije pozabave svim tim ekstremistima i tim grupama, jer o čim oni počinju tako da te ubijaju, to nije dobro, to je prosto jedna pokazna vežba da znači možemo da idemo po Srbiji da ih ubijamo, znaš, to onda je jedna ružna navika koja bi se stvorila, u tom slučaju, znaš, niko od nas nije siguran. I ajdemo dalje, mislim, ti si starije, ovo jedno pitanje, ti se sećaš, ili ti nisi bio rođen tada kad je bio 20. oktobar, sećaš ovoj bombe? Da, da, bre, kaki bre, bio živi u školi, bio onaj incident, onaj hrkač, kako se zove, koji je postavio bombe. Vidi, pa nema tu, bazi, tu su padale glave, bre, po Evropi, samo tako, razumeš, ovaj ludak je slao. Znaš, pa dobro, je bi ga prođe bio ozbiljan, je bi ga, i on je bio terorista u svoje vreme. Pa naravno, pa ne, ali bazi, znaš, ako mi sad ovde, zbog ovog ubista policajca, znaš, ako mi ne možemo da odemo dole i da, ne znam, ili negde u Nemačku ili tamo naši momci da odu da se revanširaju, to je već onda znak da smo mi jako slabi i nemoćni, i to nije dobro, znaš, jer jednostavno svi znaju da, mislim, to je zakon prirode, kako kažu mator vuk pasija spredačina, znači, ako je neko slabi, kako da kažem, nemoćan, onda se svi osile jednostavno i svi hoće da šilje ono stvar na tebi, a to nije dobro, jer ginuće nam ljudi, a zašto? Nema razloga, to sve možda se nekako spreči na neki izvesten način, i kažem, eto, to je možda stvar o kojoj treba razmisliti, eto.